Ovako se slavilo sinoć u Rotterdamu kada su naše uraganke prošle u finale Eurosonga. Marija Šerifović je naše predstavnice bodrila uživo iza Hoj Arene, a podrška nije izostala ni preko društvenih mreža. Jelena Karleuša, Svetlana Ceca Ražnatović, Milica Pavlović, koja nije mogla da ode na spavanje dok ne sazna da li su naše devojke prošle, su samo neke od kolega koje su bile uz naše uraganke. Ipak najvatreniji navijač bio je Nenad Knežević Knez. Ali da se na trenutak vratimo u Rotterdam. Molim lepo! Nemoj inkriminišiš me. Inkriminišiš? Thank you! Ovo je fotografija koja je obišla Evropu. Tik pred proglašenje finalista, kamera je uživo u programu uhvatila našu Kseniju kako jede. Izgleda da je bila sigurna da će proći u finale. Alo, drugi put sam u životu ušla u finale i Marija Šerifović isto. Ja isto! Pa daj Ksenije! Ja sam tek prvi put ušla u finale, a? Tako se navija. Tako se navija i tako se peva. Bravo! Ostalo je još samo da devojkama poželimo sreću u finalu.